Ćao svima, danas pravimo lazanje. Pre svega nam je potreban crni luk, znači jedna glavica crnog luka, 2 čena belog luka i to ćemo lijepo iseckati. Dok seckate, uključite da vam se tiganj zagreje. Ja ću ovako na malo krupnije beli luk da isječem. Ovdje imam kilogram mlevenog mesa. Na vama je da li ćete koristiti svinjsko meso ili ne. Ovo je mešavina, pola-pola. Znači, nećemo ga ispržiti, nego ćemo ga malo samo propržiti. Sada već možemo da dodamo malo bibera. Malo vegete. Malo aleve. I vrlo malo soli. Opa. Sada dobro promešajte. Kada ste promešali, ostavite ovako još minut i po pa dodajemo crveni sos. Ovaj sos dodajem, to je sos za pastu, znači on je već spreman, samo da se stavi u pastu, ja ću ga staviti u meso i to će biti to pravi ragu sos. Vidjet ćemo da će nam biti potreban još jedan sos. Mislim da neće. I sada pravimo bešamel. Istopili smo ceo puter i polako dodajemo brašno. Upržit ćemo lijepo brašno. Inače, ploča se baš zagrejala i zbog toga izgleda kao da gori, u stvari ne gori. Evo, to je to. Kad upržimo lijepo brašno, dodajemo pola litre mlijeka. I mešamo. Malo ćemo pustiti da se mlijeko ukuva sa puterom i brašnom. Pa ćemo onda mešati i dodavati još mlijeka. Znači na stotinak 120-150 grama brašna ide pola litra mlijeka, bar ja tako pravim. Moramo da mešamo. Dodajemo još malo mlijeka. I to je to. Sada čekamo da se on lijepo zgusti.
I sada kad smo već približni gustini pravog bešamela, dodajemo malo bibera. I malo soli. To je to i bešamel je gotov. Sada nam je potrebna obična voda i puštamo je da proključa i u nju spuštamo pare za lazanje ili kako se već zove. Znači ja ću koristiti... I evo, ja sam prvi red poređala. Sad idemo ovako. Znači kore, zatim crveni sos, ili ragu sos, kako god hoćete. Ja na prvu koru uvijek stavljam samo ragu sos. Malo mi se to iscepkalo. A dobro, da sve postoji prvi put. Inače, prvi put mi se to desilo. Ne znam koji je razlog. Ali ukus će ostati definitivno isti. Obožavam da pravim lazanje i lazanje su jedno od omiljenih jela koje ja obavezno pravim. I možemo dodati ovdje jednu kocku. Ne znam zašto se ovako se pocijepava. I opet idemo. Ragu. Zatim bešamel ćemo malo promešati i ovako ćemo jednostavno bez nekog prevelikog razmazivanja. Naravno malo ćemo to macnuti, neće ostati ovako, ali ne previše. Ćemo ovdje još dodati. I bit će nam definitivno potrebna jedna kašika. Možemo i ovu koristiti. Malo samo ovako čisto da se ujedini. I ponavljamo postupak. To je to.
I sada ćemo dodati samo parmezan. I preko malo možda majorana. Dodat ću i malo samo bibera. Mislim, ja to sad radim po svom ukusu, ovo naravno uopšte ne morate da radite, nigde ne pišem nijednom receptu. I preko ja stavljam foliju i puštam laznanje na 20 minuta, ovako u foliji, na 235 stepeni. Vi najbolje poznajete vašu rirnu, pa proverite s vremena na vreme, možete samo da pomerite malo i da bocnete, vidite da li je počelo da se to lepo ukuvava, ukrčkava, kako god. I onda sklonite i ja ih stavim na još pola sata i to je to, otkrivene, bez folije.